današnju moju novu epizodu. Danas igramo ludu učiteljicu. Opet. Svi znam da svi volite ovo. O, čekaj, vidi tamo, vidite ludu učiteljicu kako vežba. Moramo da se sakrijemo prvo da ona uđe u kuću, zato što nekad kad sam radio ovaj prank, bio je malo težak. Uvijek izađe napolje. I uđu više u kuću. Sad će da uđe u kuću. Otvoram kapiju. Evo, ušla je u kuću, sad mama se ne može vidjeti. Ajde, sad se penjamo gore. Penjamo se, čekaj malo da vidim i da li ima nešto u ove šupici. Ako ima nešto od tamo. I nema niče. Ja sam nekad umela da se zaglavim između ove neke kutije, ali onda ne možemo da se odglavimo, onda opet moramo prank. Ovo mi se stalno dešava. Pence, evo ga, popili smo se. Znači, imam jednu foru. Joj, ja čim sam to rekao, odmah padi. Ajde, penjamo se gore. E to ludo štelica u nekom ćošku. Sad neću da mi priđe tu. Ajmo sada da idemo uz ovaj ćošak. Nisam uspio, ali inače to možemo da radimo. E, ajde, opet ćemo da se popnemo, zato što može već za sekunda dođe dok ja odem s onim putem. Evo ga, prošlo. Evo me, došao sam do ovoga. Ajmo sada da je uzmemo skejt. Evo ga! Čapili smo skejt. Samo mi nama reći da će da dođe. Se popne. Luda učiteljice, još nemoj da dođeš gore, zato što imam jednu stvar da mu radim. E, sad već možeš da dođeš gore. Joj. Dobro se držimo. Ajde, opet da vidimo da li ima nešto na krovu. Krov, uzmi skit. Ne, ovaj, mrdemine. Ajde, pence. Oborio mrdemine. E, može li da se prođe? Ne može, zablokirala je sad prolaz u ovu svoju krov. A inače može da se prolazi, da se uđe unutra. Evo i sad moram da se pazim, imam malo helta. Onda možda u epizodi moram da stanem malo i da pričekam vremena. Joj, vidi me kako skaču na krov. Evo i sad moram malo da sačekam vremena da mi se napuni malo helta. Evo, ona je tu negdje ispod mene si. E, da ja vidim za sekundu, ovo, 750. To mi treba, i treba mi za ovu misiju. E, ajde ću da kupim ovo, da mi se poveća malo health. I da vidim da li ima još nešto što meni treba. Nema. Ali inače, ajde ustavi. Evo nas. O, dobro. Eno. Tako, vrati se. Dobro je. Jeste vidjeli kako sam iskočio? Skočio s krova i tamo mi je u zadnjem momentu došlo. Evo. Sad moramo u kuhinju. O, idi tamo. Jesu oni njeni prozori, oni? Koji su onda ovi gornji? Koji su? Učiteljica. Ja nešto nasla tamo. Šta? Ja moram sad da trčim, pošto je, pogledajte li. Sad, samo nemoj da odeš u kuhinju, zato što ja moram da odem u kuhinju. Ako ti odeš u kuhinju, onda ćeš me uhvatiti za dlaku. I za sekund sad, evo je tu, sad ste, sekunde, ne pričaj ništa, trči samo, trči napolju.
sad će doći. Yes, yes, yes. Daleko smo, daleko smo. Evo nas. Skočili smo. Skoči unutra. Sad. Gdje je to? To meni treba. Ovdje ništa. Ništa. Pa evo ga! Iskači kroz prozor najbolje što možeš. Da li ima nas tu unutra? Nema. Vidi se kroz prozor njen. Trči, trči, trči. Sad moramo nekako da uđemo u kuću, a da nas ne vidi. I zaključala je svoju kuću. Ali dobro, imamo mnogo stvari koje su potrebne za prank. Imamo, mislim, sve stvari koje su potrebne za prank. Eno, ode ono u kuhinju, mislim. Ne, pije vodu. O, ide u kuhinju. Ide u kuhinju. Kuhinju ili... Rekao sam ti da ideš u kuhinju. Joj, sad će ja se vratiti, nemoj mi samo to reći. Sad nima kako da se popne. Evo je... Tako treba, stara... žena. E tako, uđi u tu prostoriju. Uđi unutra, ja ću ovdje. E, dogovorno, ja ću ovdje. E, sad izađi napolje. Brzo. I. Ovo. Eto ga! Zadnjem momentu smo uspeli. Eto ga, luda učiteljice, tako ti treba. Rugamo joj se. Rugamo joj se. I sad se ljuti što je mumija. Joj, selo te, pa smo je napravili. 50 bodova smo dobili. I ako vam se sviđa, udarite taj like. Lijep pozdrav i čao.